Dobar dan, drugovi, drugarice. Moje veliko poštovanje. Moje ime je Vladimir Popov i dobrodošao je još jedan od naših novih videa. Nalazimo se u salonu Herbert House. Ovaj video je namenjen svim mogućim novinama u salonu. I ja apsolutno mislim da bi ovakav video mogu da snimam jednom nedeljno jer ja non stop nešto menjam. Opšte poznato, ukoliko me pratite već neki duži period, da se namještaj u salonu rotira. Moram da vam kažem da sam u prethodnom salonu imao taj problem da nisam mogao da rotiram ogledala, to jest stanicu frizersku, ajde to tako da nazovemo, zato što su ogledala bila fiksirana u zid i šamponjera nije mogla da se rotira, jer se rotiralo sve drugo. E, u ovom salonu apsolutno sve može da se rotira, tako da ja to radim izuzetno često i to ste imali priliku da vidite, tako da ja non-stop nešto menjam, okrećem, obrćem. Isto tako kao što volim da okrećem, obrćem nameštaj u salonu, tako volim da okrećem i obrćem i svoje saradnike sa kojima radim. Ne znači apsolutno da nemamo dobru saradnju pa ja prelazim na nekog drugog, nego prosto znači to da ja volim da isprobavam nove stvari konstantno i samim tim učim dosta o njima, tako olakšavam i vama kada me pitate nešto, a u ovom videu ćete imati priliku da vi olakšate meni, naravno koliko ste imali iskustva sa nekim od proizvoda koje sam ja nove uzeo, pošto su za mene novi, još uvek ih nisam sve isprobao, tako da ću vas za neke pitati da mi pomognete ukoliko imate iskustva sa njima. Naime, radi se o tome da je došla i ova 2021. godina, vreme za promene. Počev od promena, baš komentarišemo pred snimanje kako ove stolice konstantno pucaju, tako da i namještaj u salonu mora da se menja i to je jedan od planova koji mi imamo već duži period, samo nikako da se usaglasimo kako to treba da izgleda. U prethodnom salonu je bilo sve belo, ja nešto glasam da sve bude crno, u smislu metala, drveta i crnog nameštaja, tako da ako se slažete sa mojom idejom da bude crno, napišite u komentaru crni nameštaj, ako želite da bude pod Darkovom i da bude belo, onda napišite bele nameštaj da vidimo ko će pobediti. Tako da planiram da menjam i ogledala i stolice i apsolutno sve, i sto za manikir i taj deo što ćete vidjeti kasnije. Sad ću vam objasniti zašto možda neki od vas planiraju da otvore salon. Novina nije luja, odmah da se razumemo, luja to svaki dan. Ovo vidim da ga dosta volite i da samo komentarišete kada se nađe u kadru. Neki od vas možda planiraju da, čekaj Luki, sad snimamo video, ne može sad, što si poluga. Neki od vas planiraju možda da otvore svoj salon i onda vam se ova ideja sa ovim ogledalom, sa ovim svetlim učinila izuzetno, izuzetno simpatična. Ja moram da se složim da sam i ja o tome razmišljao na isti način do momenta do kada nisam doživeo suprotno. Naime, ovo je zaista ogledalo samo za šminkanje. Prvo, svako ko u sedmi spred ovog ogledala se živ iznervira jer na ovom ogledalu se apsolutno sve vidi. I onda oni polude kad dođu kod mene i sedme ovdje kaže, ajde molim da skloni, ugasi ovo svetlo, skloni ovo ogledalo, radi što hoćeš, vidim svaku boru, svaki mitiser, svaku sedu koja se i presijava, čak sve ono što kod kuće ne vidim, da li sam puder dobro nanula, nisam nanula i tako to. Sad to je njihova strana od klijenata kako oni to vide, a ja vidim na jednu još goru stranu, a to je da je kontrasvetlo, što je pakao za nas frizere. Znači, mlade kolege, ukoliko krećete da otvarate salon, jako je bitno da vam svetlo dolazi odozgo i pada na dole, ili da vam je iza nekako, iza vas i pada, evo kuca stolica, najbolje ona penzionerka, ili da je odozgo i pada direktno dole, ili da vam je malo iza vas, ali tek malo ide ka kosi. Zašto? Zato što kada je kontra svetlo, a inače ovo svetlo, mislim da ne može niko da pobedi, mislim mogu ovdje da stavim što god hoćete, ovo je toliko jako, kada vam je kontra svetlo i kad imate taj moment da vam je svetla više ispred, to je super za njih koji sede i stvarno za one koji se šminkaju. Međutim, za kosu je problem što je meni znatno tamnije sve nazad i onda mnogo slabije vidim, tako da se to podhitno mora menjati i nemojte uzimati ovakve ogledalo za frizerske stanice, zato što možete, ali da je slabije svetlo, jače svetlo mora biti s druge strane. Tako da ne sme da vam preovlada svetlo koje je ispred, to je bila poanta cijela ova duge priča. Tako da će se ovo sve menjati. Ono što bi ja želeo da podelim sa vama je sledeće. Naime, ja sam
pratite vi mene jako dugo i znam da već dugo nismo izbacivali ništa za kosu, ja se živ jedem konstantno zbog toga. Rešio sam da uvedem novi brand, to jest isprobam nešto novo. Vi svi znate da sam ja neko ko je radio sa milion različitih brendova i to uopšte nije ni tajna. Pošto me pratite, neki od vas me tek pronalaze, dobijam poruke svakog dana, ali vi koji gledate moj kanal, čak i oni koji me tek pronađu, oni sedmu pa gledaju tri dana sve unazad, imali ste prilike u tim videima da vidite zaista različitu kozmetiku i mi smo radili sa dosta kuća. Ja ću napraviti jednu retrospektivu svih kuća od samog početka salona do dan danas, čisto da vidite kroz šta to mi frizeri prolazimo. Prvenstveno moram da vam kažem da ja još uvek nisam našao ni jedan brand koji ima od A do Š sve savršeno, da se razumemo. Iz tog razloga mi frizeri obično lutamo. I moj vam savjet, pogotovo početnicima, kada nađete nešto što vam je trenutno jako dobro, ostanite u tome, ali tražite i dalje konstantno. Prvenstveno, na početku našeg rada mi smo počeli da radimo sa brendom koji se zove Freelimix, vam je dosta poznat, ja sa njima nikada nisam radio, nisam imao neku saradnju, da kažete, ajde to tako, već sam kupovao ono što mi je bilo potrebno, tako da ne mogu da kažem da sam koristio zaista sve. Nakon toga smo prešli na jedan brend koji se zove Maxima i Vital, sa njima smo radili nešto dosta kratko otprilike. A posle toga smo prešli na brand koji se zove Helen Sever, gdje za taj brand ste čuli i viđali ste sigurno u mojim ranijim videima neke od njihovih proizvoda. I sa njima sam onako biš bio zadovoljan, imali smo super saradnju, moram da naglasim još jednom da sam zaista sa svima imao super saradnju i dan danas kada se sretnemo sa nekim komercijalista, mislim, lepo se pozdravimo bez obzira što možda ja trenutno ne sarađujem sa njima, ali nikad ne znate kad će mi nešto zatrebati prosto i nema razloga da ne bismo imali lepo saradnju. Nakon Helen Severda smo počeli da lutamo, to ja tako zovem, i onda smo sa mojim kolegom u razgovoru sam nailazio na ovaj brend, onaj brend, ovako, onako, tako da smo nakon toga prešli na jedan brend koji se zove, i taj brend ste vidjeli jer smo ga onako baš uvukli u salon i tu smo snimili prvo punjenje salona da vidite kako to izgleda. To se obično radi sa brendovima koji su novi. Taj brend se zove Inebria, imali ste priliku da vidite i taj video. Nakon Inebrije sam ja prešao i bio na nekim seminarima i onda sam prešao na Dixon. I nakon Dixona sam koristio nešto malo i njihovu podliniju koja se zove Nuka. Sve to prateći, mislim, naravno sarađivali smo i sa Youngom Edelsteinom iz Depo Medic Shopa, konstantno, tako da sam ja rešio da je sad zaista vreme da se nađe jedan brand. I onda sam ja počeo da tražim i taj jedan, nikako nađete jedan, tako da imamo dva nova brenda u salonu. Ali kad su to godine i godine saradnji i godine isprobavanja, onda završite sa tonom ovih kataloga, što je super. Imate mogućnost da konstantno upoređujete katalog sa katalogom, da vidite da li je numeracija ista, da li su nijanse iste, tonovi, podtonovi itd. Sada o tome, jer ćemo snimiti jedan video da će upoređivati brendove. Mi smo rešili da uzmemo dva brenda, ja zaista nisam mogu da se odlučim između njih koji će biti bolji, ajde, pošto su oba tu negde, po rangu. A moram vam reći da ja obično kada biram neki brend za koji su ljudi čuli, volim da ispitam tržište, što među kolegama, što među klijentima. Tako da ja pustim bubicu ponekad i onda počnem tako neku konverzaciju sa njima, da li ste nekad nešto to koristili i onda po njihove ekspresije lica ja vidim da li su oni zaista imali prijatno iskustvo sa tim nečim ili ne. Lično moje mišljenje, ja jako volim Kene, ne znam zašto, nemam pojma. Iako sa njima nešto nisam puno radio u mojoj karijeri. Međutim, vidim da dosta žena ima neku averziju prema tom brendu, valjda zato što farbe su veoma jake, imaju averziju prema brendu, da li im je neko nekada možda uništio kosu sa tim, ne znam, nije ni bitno. Tako da ja kada god sam pomenuo Kene, oni su bili kao, super. I onda sam ja pominjao i druge dva brenda u stvari koje smo mi uzeli, a to su Revlon i Schwarzkopf Professional. Ja ću vam predstaviti neke od stvari, ja nisam punio salon kompletno sada, zato što već imam jako puno proizvoda i ne znam šta ću sa svim tim, tako da sam uzela neke bitne stvari koje znam da će mi nekih budućih par mjeseci biti potrebne da mogu da isprobam prosto i razliku između ta dva brenda i da vidim šta mi više odgovara, a opet i neku kozmetiku koja će sigurno
odgovarati i klijentima, a opet i ono što ćemo imati za prodaju. Tako da ćemo vam pokazati sada sve. Što se tiče proizvoda, naravno tu su i njihovi katalozi koje mi imamo, ali neću vam sad o tome ćemo snimiti poseban video. Ono što sam ja uzeo kada je reč o kozmetici koju ću ja koristiti u salonu sa klijentima, to je samo par nekih stvari koje su mi bile neophodne. Naime, ja uvek biram prvenstveno lak za kosu, znači to mi je onako broj jedan. Nakon toga mora da ide neki sprej ili nešto vezano za feniranje, da isprobamo i to i neki krajnji onaj finish tipa ulja ili neke kapi, i tu već vidim, ajde da kažemo, da li mi to nešto leži ili mi to nešto ne leži. Tako da smo mi od Revlona uzeli nekoliko stvari koje ću vam ja pokazati. Novina je lak za kosu, koji u stvari je dvojka, nije onaj što najjače učvršćuje. Iz tog razloga nisam ni hteo da uzimam najjače da se ne bi slepila kosa, i ako imaju još jače, imaju čak i još malo slabiji. Ono što jeste super jeste da nema humidity, nema tog isparavanja od preteškog, i jako je prijetan miris. Poslije mi neki parfum. I uzeli smo sjaj, finish sjaj za kosu. Koji je isto, mislim da ima, da ima sličan parfum, osvežavajuće. Ono što moram da vam kažem jeste da ili se ja tu nešto utripujem, a možda se i ne utripujem, ne znam, ako je neko od vas zaista, evo sada, ovo su sve novine za mene, koristio nešto od ovoga, opet ranije neke druge brendove, da li vi dobijete utisak da ova skuplja kozmetika, ajde to tako da nazovemo, mislim, koja se rangira malo više, ima nekako tako prefinjenije te mirise, onako, baš su lepe. Uzeli smo još dve stvari, prvenstveno ja sam ove dve koristio, iz tog razloga sam se i odlučio da to uzmem, zato što na neki način su mi nedostajale, znam da daju vrhunske rezultate. U pitanju je ovaj tretman. I ja sam siguran da apsolutno već svi znate o čemu je reč, ovo ste mogli da vidite zaista svugde. Oni u njihovoj profesionalnoj liniji imaju još, čini mi se, dva ili tri spreja, mislim da je tri spreja pored ovog. Ja sam uzeo ove klasične, ovo je stvar koja vrši 10 funkcija na kosi. Ja volim te sprejeve 10 u 1 all in one, kao što je ovaj, zato što mogu da završim ceo posao sa jednim sprejem. Isto tako ima savršen miris, i uzeo sam ovo Oro Fluido ulje, to jest ovaj eliksir koji je izuzetno, izuzetno dobar pred feniranje, pogotovo kada se rade talasi, a ja, hvala Bogu, imam jako puno njih koji se feniraju na talase. Ima onako baš fin miris, ženstveni. I super je stvari, sviđa mi se zato što u staklenoj boci, volim ovo ulja, to jest eliksire koje su u staklenoj boci. Tako da to je novina koju smo uzeli što se tiče mog dela posla, nege, znači to je samo nega. Ja sam na poklon od njih dobio jednu stvar koju nisam ranije vidio ni jednom brendu i moram reći da sam se oduševio. U pitanju, ja ne znam da li je sad ovo izašlo zbog situacije u kojoj se nalazim ili oni ovo inače imaju, pošto ne poznajem brend. U pitanju je Salon Shelled, ovo je sprej za dezinfekciju ruku i mislim da je super stvar. Isto tako imamo kremu za ruke i moram vam reći da sam je stavio izuzetno prijetan, ne lepi se, tako da je to super stvar. I to mi stoji na kolicima. Pored nege kose koje imamo, ja sam uzeo naravno i kolor. U svakom frizeru kada bire brend je prvenstveno kolor na prvom mestu, bar meni lično, mislim da i svakom frizeru, svakom kolegi. I ono što moram prvo da vam kažem, jeste da smo mi bili u Ikeji. Ja ne znam da li je ovo snimljeno možda, pošto još ne mogu da popamtim što da ako snimam što ne. Mi smo bili u Ikeji i vidjeli smo ovo kolice koje su meni super kao kolor kolica. I ja sam ih uzeo i naravno tu su ove Ikejine džabiđe koje mogu da se kače, tako da mi je to odlično došlo, da mogu sve da pokrpam na jedno mesto. Ono što je novina, mislim, ja zaista imam milion stvari, ali novina jesu iz Schwarzkopfa, to je Blonde Me. Ja sam ljudi o
Ja sam neko ko, mislim, možda glupo zvuči, nema neki baš privatan život, socijalni preteran, zato što ja uveče kad završim posao i odem, legnem i onda tražim 2.900.000 videa raznoraznih svetskih frizera, a opet tu i tražim dosta nekih reakcija da reagujem na nešto, ali ne mogu da nađem ništa simpatično, interesantno. Tako da, sam ja ne znam koliko stotina videa ovaj Blanš. Naime, radi se o kolekciji koja se u Schwarzkopfu zove Blonde Me i ovo je Blanš koji vuče 9 tonova i bukvalno su ga svi hvalili kako je najbolji Blanš na svetu. Ja još njega nisam koristio, znači apsolutno, nije ni otvoren, mislim jeste otvoren, ima izuzetno prijetan miris i nema onih, kako mi to zovemo, da kijate kada sipate Blanš, to su one čestice koje lete. Tako da ćemo probati, sviđa mi se zato što nije Blanš koji je u nekoj kesi, nego je sve u ovome, ovo je neki karton koji je odličan i kada otvorite, Blanš se nalazi unutra. Mogu vam reći da u životu nisam video veću ovu za kašičicu i vidim da svi stranci koriste ovo kao merilo Blanša i hidrogena. Ja još uvek nisam izučavao ništa ovo, tako da, ako je neko bio, molim vas, u kontaktu sa ovim Blanšem, da mi date vaš lični utisak. Naravno, on ima i svoje specijalne hidrogene, ja sam video da svi ovi bar koji su snimali, a čak i Schwarzkopf Professional koji ima svoj kanal, preporučuje da se radi sa 6% ili 3% hidrogena, tako da sam ja uzeo šesticu. Jer od šestice uvek možda pravite trojku. Revlonov Blanš, koji je Blanš koji inače ima 750 grama, moram reći su svi Blanšovi oko 450 grama ili 500 grama, ovo ja nisam ranije vidio Blanš od 750 grama i to je još jedna vrsta mog oduševljenja. Ovo je Revlonov Blanš koji vuče 8 nijansi i on naravno isto može da se presipa što ću ja uraditi, njemu je ova kašičica nešto manja. Tako da, sam uzeo jedan i drugi zašto, da bi isprobao koji će mi više odgovarati od ova dva i sa kojim ću nastaviti da radim. Biće jako strašno ako mi se svide jedan i drugi. Meni vjerojatno zanima, cene bukvalno skoro identične i za jedan i za drugi, s tim što ova ima 300 grama više unutra. Znači, to su Blanševi, naravno, pored svega toga ja sam uzeo i hidrogene, što iz Revlona, a ovo su hidrogeni za tonere, pošto oni imaju neke specijalne svoje tonere koje sam isto uzeo i to sam vidio u kombinaciji sa tim Blanševima da snimaju. Ovo su njihovi specijalni toneri, ovo sam uhvatio, sam Revlon, izvinite, molim vas. Htio sam da uhvatim Schwarzkopf, Schwarzkopf i Gora, evo ga, thank you very much. Ovo su njihovi hidrogeni i tu su naravno i njihove farbe koje možete da vidite, znači siguran sam čuli ste za Igoru dosta vas, a ovo su ti njihovi toneri koji su uvijek u kolekciji Blonde Me i zovu se Ice kao led, tako da ćemo ovo sve probati na meni. Ja sam prvi, inače moram da se pohvalim za moj style i frizuru, vidio sam da je ovo izuzetno moderno na TikToku i da svi vuku ovu kosu napred na lice, pa ko veli, gde da probam. Tako da smo uzeli njihove hidrogene, naravno iz Revlona smo isto tako uzeli njihove hidrogene, kompletne, neću sad sve izvlačiti, ali evo čisto da vidite, klasično pakovanje, Revlonov hidrogen me jako podseća na Velu, na njihov hidrogen. Ovo je Revlonissimo hidrogen i naravno tu imaju oni još neke tonere koje izgledaju ovako, oni se zovu Blonderful, imaju samo 4 tonera koji utiču na pramenove isključivo i oni imaju svoj posebno hidrogen, a to je ovaj prvi koji sam uhvatio u ruku. Da vas ne bi puno smarao, naravno dobio sam i časicu i oduševio sam časicom. Zašto? Zato što ovo je najveća moguća časa koju sam ja, čantrica kako to volim da kažem, koju sam ja do sada video, obično su sve znatno manje,
I onda se ja pamtim, pogotovo kad su prelivi, kad neko ima onako baš, baš gustu kosu i dugu, onda mi treba dosta količinski, tako da ovo super zato što je veliko. Da. Naravno, tu su bošče, kecelje, svašta nešto peškirište, ja vama neću sad pokazivati. U kolekciji Blonde Me postoji još, naravno, specijalni šampon i specijalna maska koja prate celu kolekciju. I oni preporučuju, Darko će mi dodati sad, oni preporučuju da se to koristi kada se koristi njihov blanš. Tako da, sam ja uzela taj šampon i tu masku, o, imaju savršen miris i mogu vam reći da sam šampon probao već, kao i masku. Pošto smo imali jedno farbanje i oduvalo me koliko sam se oduševio rezultatom posle jednog šamponiranja. Tako da moram reći da je ovo stvar sa kojim ću ja sigurno nastaviti radim, to je u pitanju, znači, Blonde Me, šampon sa keratinom i maska njihova. Što se tiče Revlona, Revlon isto ima jedan šampon koji je, sada nosi novi njihov naziv. Ja se još uvijek upoznam s brendom, ako nešto, mislim, odvalim ili lupim, a vi radite s tim brendom dugo, nemojte mi zameriti, još uvijek sam u upoznavanju svih kataloga, prospekata, još uvijek učim, jer ja volim kada nešto novo uvezim u salon da počnem da sedem i da učim samo to. Tako da, što se tiče Revlona, on ima jedan šampon koji se sad zove Magnet, ovaj šampon je inače post-color šampon, ili oni to zovu kiseli šampon, koji se koristi odmah nakon farbanja, zato što ta kisela, napravi se kisela sredina na dlaci koja u stvari zaključava, ovdje možete vidjeti color lock, a on zaključava pigment u dlaci da ne bi dolazilo do nekog ispiranja. Naravno, pored svega toga, tu i tona mojih boja koje ja imam, bez obzira što smo uzeli nove boje iz Revlona i iz Schwarzkopfa, ja imam tonu mojih boja koje inače koristim, na koje sam navikao i koje sigurno neću sada baciti zato što sam uzeo novi brend, nego ću mi to dokombinujemo, da trošimo, da pravimo ludilo na kosama. Tako da, to je to što se tiče ovog sada dela. Možda vas zanima, eto, Darko mi je doneo čitaper. Možda vas zanima, eto, koliko šta košta čisto, ukoliko ste planirali, pošto ja tako nikada nisam mogao baš nešto da naletim. Neću vam sad govoriti pojedinačno sve, ali eto, neke stvari koje mogu da vas zanimaju. Poput, na primjer, blanša, znam da vas to sigurno zanima koliko košta, samo eto moram da nađem gde je. Blanš je tu negde oko 4000 otprilike. Dok celokupan račun, u principu, ajmo tako, celokupan račun za neki Revlon ide oko 30.000 i oko 20.000 je, čini mi se, Schwarzkopf, ako ne grešim, tako je. I tu su negdje blanši oko 4.000, da odate još nešto, cijela ta Blonde Me kolekcija za negdje oko 100 eura otprilike. Ove, tako da ćemo mi to sve isprobati. Pored toga, ja sam iz Revlona uzeo još jedan šampon koji ću koristiti. U pitanju je šampon koji, to je njihova kolekcija koja se zove Pro You. I ovo je šampon za farbanu kosu i ovo ćemo koristiti na nekoj, pa da kažemo, daily bazi, zato što ja imam jako 99,9% klijenata farbano, tako da kada se budu fenirali, šišili, svašta nešto, koristit ćemo ovo i naravno masku koja je potratna. Sad idemo da vam pokažemo moj šampon. Molim, dođi gore, ej! Hoćeš da šetamo? Evo nas ispred šopa, dobro Lujo, okej, u redu, idi kod dalje, ej! Evo nas ispred šopa, imao sam želju da ne načičkam to puno, nego da to izgleda normalno, jel da? I ovo su neke stvari koje sam ja, ajde da kažemo, za početak samo uzeo, zato što znam da će sigurno biti tražene i da ljudi znaju tačno čemu se radi. Iako smo mi, na primjer, od Dineprije ceo šop rasprodali, ali bez obzira, jako mi je drago, moram to da napomenem, zato što moji klijenti imaju jako veliko poverenje u mene. U smislu, kada kažem, vidi, ovo ti zaista treba, oni to uzmu i nije sad ni ta pojenta, mislim da nisu zadovoljni, oni bi rekli, ok, sljedeći put nema veze. Ljudi zovu i konstantno mi nešto naručuju, molim te, nestaj mi šampona, daj mi opet i tako to, maske, sprejeve, svega. Tako da, nije to izuzetno drago. Uzeli smo šampon, masku i sprej, znači to je ono što ćemo imati u prodaji, isto tako ovaj eliksir koji ste imali prilike da vidite od Revlona. Naravno, tu su šampon i maska za kolor i pored toga tu su i gotovi kućni prelivi.
Ovo vam je maska u boji koja je crvena ili bež, tako da moji klijenti, pošto imam dosta njih koji su crveni, a i dosta njih koji vole bež, će moći naravno uz ovu maščicu kući da lepo, pa da kažem, osveži svoju boju, uradi sebi preliv kod kuće. Ovo, tako da, eto, imamo i to. I naravno nešto što je od Inebrije onako dosta bilo traženo, pa smo eto popunjavali, u pitanju su sprejevi za zaštitu toplote, pasta i vosak, isto tako sprej za volumen i balzam za volumen, koji je ostao pošto se šampun ludački rasprdao. To je deo koji je novitet u našem salonu vezano za kosu. Sada ćemo preći onaj kozmetički deo, znamo da vas i to zanima. Evo nas kod kozmetičkog, to je u kozmetičkom delu našeg salona. Prvenstveno moram da vam se pohvalim, ako niste gledali moj video za rođendan, da sam ja krunisan zvanično. Tako da sam dobio ovu prelepu krunu i da sam sada pravi kralj noktiju, hvala vam na tome. Naravno, ono što vidite na polici, isto je tako jedna čaša koju sam dobio na poklon. I tu su ove sitnice. Ono što je novina i što mi nismo vama snimali, a definitivno evo krećemo ove ludačkim tempom da vam snimamo videa, jeste Poly Gel. Poly Gel se pojavio u Defomedic Shopu, tako da ćemo o tome snimiti jedan video, kompletno celoj kolekciji i čemu uopšte ovo namenjen. Isto tako, na našem YouTube kanalu ćete uskoro imati priliku da vidite i neke edukativne videe, ali neću sad ništa o tome pričati, to ćemo ostaviti za kasnije. Ono što je isto novina, pošto sam ja vratio da radim prepavice, jer ste me to pitali, samo jedan na jedan, ne ruski volumen, jeste skidač lepka sa pincete iz depila, isto tako i primer za svilane trepavice. Znači ovo su dve nove stvari koje ukoliko radite trepavice mogu super da vam posluže i odlične su. Tu je naravno isto tako i šampon za pranje trepavica svilenih i naravno cao set za trepavice. Pored svega toga, ajmo ovako redom idemo. Pored svega toga, naravno, tu su i gelovi koje ja koristim na obukama, kao i kompletan asortiman nege ruku za stopala i za ruke, za manikir i pedikir koji se koriste u salonu. Tu je Kalux koji je zaista savršen i kao i ceo asortiman ulja za zanoktice, pošto ja volim da mojim klijentima pustim tu slobodu da izaberu koje ulje žele. Naravno, tu su kompletni gelići koji su sad malo onako, još uvek se sortiraju, moram da vam budem iskren, zato što su mi neki falili, ja sam rešio da kompletno to preuredim. Naime, meni su svi gelovi u boji bili ovako namazani na ovim, ja više ne znam kako se ovo zove, neko zove display, neko zove margareta, ja ne znam kako se ovo više zove. Kako god, ja sam rešio da to sve napravim da izgleda drugačije u jednoj ovoj knjižici. Tako, mislim, imamo ih nekoliko, pošto, bože moj, mislim, imam tonu gelova, tako da to izgleda ovako. Tako da će klijenti moći da, kada dođu, izaberu. Tako da sam ja, moram vam reći, već 4 noći sedim i ovo mackam. Iz tog razloga gelovi su sortirani, samo ja znam kako, dok se to sve mackanje ne završi. Tu su gelići, ovde su gelakovi. E sad, idemo na ove police dole koje vama nisu poznate, tj. Koje ranije niste viđali. Evo me, čučna sam. Pričamo o kozmetičkom delu koji do sada vi niste videli. Vi ste čuli od mene da je meni zaista velika želja da završim za kozmetičara i da budem neko ko će se zanimati generalno kožom. Ja, nažalost, sam samo nešto toga uspio da realizujem, ne kompletno sve, zato što je bila situacija koja jeste, ali to je neki plan za budućnost. I pošto sam ja počela da radim već neke tako male mini tretmane lica koji su bez nekih aparata i takvih stvari, dok se sve to ne nauče onako kako treba. Za sada mi smo uzeli kompletan asortiman Eden kozmetike. Eden kozmetika je prirodna kozmetika koja je dostupna svima vama u slobodnoj prodaji za fizička lica u Defomedic Shopu. Eden kozmetika u svom asortimanu sadrži kompletne maske, maske za lice, kreme za lice, tonike, mleka za lica, serume, znači sve ono što je potrebno da biste se vi
bavili time profesionalno. Ja sam zaista onako, mislim, ja sam već poznat po tome da kad uđem negde, kažem da je sve iz toga, jer ja ne mogu da odlučim da li ću sad ovo ili ću ono. Što se tiče samog Edena, ovo su naravno velika salonska pakovanja, postoji mala pakovanja koje moji klijenti koji dolaze na tretmane uzimaju da imaju kod kuće. Isto tako, postoje kolekcije, da li su za age control, da li su za problematičnu kožu, da li su za suvu kožu. Mislim, imate onako zaista hidrantnu kolekciju, imaju zaista svašta nešto, imaju mleko posle depilacije, o tome ćemo malo kasnije, i svašta nešto dosta tonika. Tako da sam ja prezadala ovu kolekciju, nisam sve isprobala, ali sam dosta stvari isprobala čak na sebi i radio sam neke tretmane Darku i mogu da vam kažem da su se super pokazali, izuzetno je prijatno na licu, daje onako lep rezultat, hidrira lepo kožu, nije ništa teško i super je stvar. Što se tiče ovog dela tamo, ja sam neko ko se depilacijama bavi zaista jako dugo, što vi eto niste znali. Ja sam prve neke depilacije počeo da radim još 2009. godine, tako da je depilacija nešto što je meni potpuno normalno i mojim klijentima isto tako. Mi u salonu radimo toplu i hladnu depilaciju i tu je naravno isto sve iz Depilmedic shopa. Vi ste već vidjeli ove stvari kada smo mi kupovali i mislim, već ste imali priliku. Naravno, tu je pre depil ulje nakon depilacije, gel nakon depilacije, biolosion protiv rastanja dlaka, trake, kompletne patrone sa voskom, topilice kao i njihove šećerne paste. Šećerne paste i njihov brazilijan film Intimo Vosak. Tako da je to u principu to. Pored svega toga ja sam izdepila i to ste već imali priliku da vidite u nekom videu. Ako niste, imate sada. Uzeo topilicu za topli vosak i uzeo sam ove kompletne špatule za depilaciju. Tu je naravno i parafin vosak koji moji klijenti obožavaju, pogotovo zimi. I naravno tu su raznorazne neke tečnosti koje mi koristimo i koje ste vidjeli. Ova polica služi ovdje, tj. Namenjena je obrvama, što japanskom iscrtavanju koje sad već malo slabije se radi, ali zato pudere obrve koje se radi onako ludački. Dragi moji, ja i Luja vas pozdravljamo, to su neke novine u našem salonu koje su tu. Od skoro, tako da ukoliko ste zaista imali bilo koji kontakt sa nečim od ovih proizvoda koje ste vidjeli, da li je u pitanju Revlon, Schwarzkopf, da li je u pitanju Eden kozmetika ili bilo šta drugo, slobodno možete da pišete u komentarima, bit će mi drago da čujem ako na nešto treba da obratim pažnju ili ako imate pak, opet mi preporučite neki super proizvod koji bi trebalo uzeti. Tako da, Luja vam je okrenuo guzu, čekaj, ovako okreni glavu, sedi tu, se kao za novu godinu, bravo mi. I vidimo se naravno u sljedećem videu, ne zaboravite na subscribe, like i share, ovdje želim da šako da im mašemo. Ćao! Ćao! I možeš da staneš ovdje, još ovdje. Eto, i možeš slobodno još i bliže čak. Eto, gledaj. Tako, u našem YouTube kanalu ćete uskoro imati prilike da vidite i neke edukacijone videe. Edukacijone. Sve ima u malim pakovanjima, tako da isto tako imaju, da kažemo, neki pod brendu, pa nisu brendovi u suštini, imaju... Kolekcije. Da. Dođi kod mene da odjavimo emisiju. Sedi. Sedi, šetniš, okreni se pa davi. Okreni guzu. Okreniš guzu i da sedim, zato što moramo da odjavimo emisiju sada. Moramo da odjavimo, da kažemo